počelo je pakovanje za zimovanje. Evo, kad se putuje s decom, lekovi. Molim, Lili, molim. Za snimanje sve spremno. Molim, Lili. Molim. Krasne kutice. Gepek. E, ovako je bolje. Uopšte mi nije jasno kako će sve da stane. 11 je uveče, pakovanje je napokon završeno, sve je spremno u autu. Stvari su jedva stale u auto, znači ne znam kako ćemo mi da sednemo. Nisam mnogo snimala jer očigledno se nisam dobro izorganizovala. Bilo mi je sve kako haotično, puno obaveza, tako da nisam stigla. Deca već uveliko spavaju, mi smo također premoreni i idemo odmah u krevet da probamo se naspavamo, ali krećemo rano ujutro već oko 5 sati, tako da vidimo se ujutro. I avantura je počela, krenuli smo, ona su u autu, dečica spavaju, ne vidi se, mnogo je, ovo je mračno, ali evo samo da se javim da smo krenuli, da je sve po planu i programu. Krećemo! Radimo na snijegu. Skijanje! Skijanje! I šta još? Sankanje! Sankanje! Da! Tate, šta ćemo radimo na snijegu? Pravimo Sneška Belića! Ne to pod... ovoj drugoj strani ekipe uopšte ne odgovara, ali na stazama ima, tako da, da. Moći će da se skija. 80 cm. Sve staze otvorene. Tražimo restoran gde ima hamburgera. Pronašli smo ga. Ajde, snimaj. Hamburger, hamburger. Snimaj mamu. Snimaj mene. Evo, imam još jednog pomoćnika, upravo Lili snima vlog. Mnogo je se to svidelo. Ćao Lili, hvala što pomažeš mami. Tata, ja uvijek uvodio. Damjan vil ha en fisk soppa. Je hans favorit. A te ima Damjan? A te ima Damjan? Ne, Damjan najviše voli riblju čorbu, riblju supu. Ti Damjan? Da. To ćeš tebe snimim. Ajde sad, maši sad. Tak, bravo Lili. Damjan? Deca već uživaju. Mi smo sada obavili ručak. Nismo bili pretjerano oduševljeni s hranom, ali dobro, idemo dalje, istražujemo. Idemo sad dole do jezera. Evo ga, tu jezero. Koje je smrzlo. Idemo pokušamo da snimimo nešto dok je još dan, ubrzo će da padne mrak. Sad je negde pola tri, do, u tri već zalazi sunce, tako da moramo požurimo. Ovdje ostajemo nedelju dana. Plan nam je naravno da se projedemo ekstra. Damjan će u školicu skijanja, sa Lili ćemo da vidimo. Pokušat ćemo i to da stavimo na skije. A Bojan i ja ćemo pokušati da nađemo vremena da što više provedemo zajedno, da se provodimo i da učemo da iskombinujemo sve zajedno sa decom. Tako da će pripremljeno smo da je ovo zimovanje posvećeno deci. Sada idemo. Idemo da se sankamo, grudvamo
Sneška uživamo, pa vidimo se. Ovo moram da snimim, da vidite dok se još vidi. Evo šta se rekla? Meni je najbitnije tu. Pogledajte ovu lepotu. Ne bih da ulaz da vidi ovdje stoji. Ha? Piški. Ne znam da li ovo može na snimku da se dočara, ali mi smo kao u oblacima. Dobro jutro. Dobro jutro. Ko se tamo sakrije? Nismo naspavali. Ko se tamo sakrije? Spavali smo sad vremena. Ko? Ko se ovdje sakrije? Dobro jutro. Divna prva noć. Da. Znači, spavali smo sat vremena. Ćao, Lili, čao. Prvi koraci u skijanju. Ajde da snimimo Damjana kako skija. Lili, kom! Pomeri se, Lili, stani, stop! Vidi brata, bravo Damjane! Gledaj gdje ideš! Koliko duo, večerčim za ekipom pošto kasnim. Upravo smo u noćnoj šetnji. Evo! Ćao Milane! Da, moja ne čuje. Večernjeg skijanja, večerne sankanje. Posle sankanja idemo na čaj. Evo, sređuje se staza za sutra. A mi na čaj, kaficu, kako ko. Neki kolačić možda. Coffee time. Dobro, danas ima prvi čas skijanja. Biće uzbudljivo, idemo da ga gledamo. Evo, Lili je isto tu. Ćao, Lili! Rekli su nam da ne samo da budemo mnogo blizu, da nas deca ne vide. To je Davijan. Ja se trudim da se sakrijem među drveće, da nas ne, da me ne vidi. Šunjam se okolo. Zanima me sve, a... Gdje ćuš, Lili? Ajde, ću da te mama sanka. Ću da sedneš, da te vučem. Ne? Prošao još jedan uzbudljiv dan, puno snega. Znači, snega je juče i danas palo, ono što kažu, brdo snega, baš ga je puno palo. Bilo je divno, Damjan je učio da skija, Lili se izigrala, onako baš lepo. Evo, sad sam ovdje u sobi, krenula sam da se sređujem, idemo na večeru. Nadam se da deca neće zaspati, da su premorena. Ali idemo malo da prošetamo po centru sela, jer je sad stvarno čarobno tamo i onda neka lagana večerica i spavanje, odmaranje za sutrašnji dan.
I evo nas u selu. Ili Damjan spavaju, zaspali su kao topovi, nismo ni izašli na glavni put, oni su već zaspali. Ne, Lijede, budite se! Damjan je buda, a za Lili ne. Idemo u... Saro, kako se izgovara? Pinčos? Pinčos, da. Pinčos. Da ne dajem lažne informacije. Šta je to Damjan? Bojan, Bojan Đukić. Kokice. Kokice. Ovo tako što wow. Kao jedan veliki cirkus, tako je zamišljeno. Okay. Restoran je mnogo interesantan, skroz nešto novo, prvi put se susrećem s ovim. Na kranu, znači prvo moraš da instaliraš aplikaciju i onda na aplikaciju označava šta želiš. Klikneš na da je gotovo. Ovdje je hrana. Znači, mnogo je interesantno. I na kraju ti... Veoma brzo gotovo. Da, veoma brzo gotovo. A i stiže ti poruka na telefon da možeš da podigneš piće ili hranu. A piće je stiglo. Znači, ovo je neka kombinacija ludilo. Sulsidan koktel se zove. Ili ti sunčana strana. Ovo je Damjanova porcija. Sine, hoćeš se ti izboriti sa ovim? Je li dobro? Ne, ja isto mislim da nećeš. Pripreme za skijanje. I? Cool. Da vidim. Super. Lajkujte. Stopirajte. E, srećno. Da, da. Treba će nam. Uživajte. Evo, došao je moment pakovanja, kraj, posljednji dan zimovanja. Hoću da vam pokažem jednu turu kako izgleda vikendica, to nisam snimila, pa evo sad kad smo sve raščistili svu garderobu, idemo jedan krug. Da, ovo je ulaz, hodnik. Evo. Ovdje imamo. Šta lažeš, da mi vidiš tu? Jedna spavaća soba. Druga spavaća soba. Treća spavaća soba. Četvrta. Ovdje imamo kupatilo. Kupatilo broj 2. Ovdje imamo saunicu. Ovo je dnevni boravak. Ovo je moj sin. Ovo je moja ćera. Umetnica. Ovo je pogled iz dnevnog boravka, znači savršeno, presavršeno. Pogledajte vi ovo. Trpezarija i ovo je kuhinja. Ogromna, prelepa. Idemo sada gore na sprat. Ovo je dnevni boravak broj 2. Lepši pogled odavde. Evo tamo skijaju. Kupatilo broj 3. Još jedna soba. I još jedna soba. Eto, u principu, to bi bilo to. Pozdravljamo vas odavde. Ovi detalji baš i nisu po mom ukusu, ali dobro. I vidimo se sljedeći javljanje iz Stockholma. Ćao!